vikend Obradović Srbija. Evo, igrom slučaja, došli smo u Požarevac, tu smo prenoćili i danas ćemo da iskoristimo tu priliku i da obiđemo neka arheološka nalazišta, Viminacijum, Ramsku tvrđavu, da odemo malo niz Dunav do Golupca, neke manastire, Tumane i šta budemo našli još zanimljivo usput. Tako da probat ćemo napravimo neki video i track vlog, pa ćemo vidjeti dokle ćemo stići. Samo trenutak. Opa, to je to, vidimo se u nastavku videa.
Ovo je Gordeni grad. Srebrno jezero i sezona kupanja je već počela.